Mi građani Pirota smo srećni u tom pogledu, jer se u našem gradu posvećuje pažnja aktivnostima vezane za razvoj dece. Ovo govorim deco, vama, jer vreme brzo prolazi i vi ćete već za nekoliko godina odrasti i neki od vas će možda raditi ovde, a neko će možda sedeti i na mom mestu i otvarati dečju nedelju. Zbog toga je važno da znate i poštujete svoja prava, ali i obaveze. Ove godine moto dečje nedelje je moje pravo je da živim srećno i zdravo, a akcenat je stavljen na odrastanje bez nasilja. Potrebno je da znate šta je to nasilje, a nasilje ne treba tolerisati niko, niti trpeti. Ako ste žrtva, prijavite, požalite se odrasloj osobi koja vam može pomoći. To je roditelj, vaspitač, nastavnik, učitelj, policajac, kako bi vas zaštitili. Ove godine, u toku dečje nedelje, razoružavamo nasilje lepim postupcima, aktivnostima, radionicama, vašim idejama i kreativnim likovno-literarnim radovima koji će krasiti književno veče. Zahvaljujem se svim koordinatorima, gradskoj upravi, gradonačelniku, medijima, svim dobrim ljudima koji daju doprinos u realizaciji dečje nedelje.